pevačica Nadica Ademov porodila se juče i na svet donela zdravog dečaka. Naime, kako prenose domaći mediji, porođaj je došao u 37. nedelji u privatnoj klinici. Sve je proteklo u najboljem redu, a mama i beba se osjećaju dobro dok je tata Damir van sebe od radosti. Kako i ne bi bio kada je nešto više od 11 meseci posle princeze Meline, njihova porodica bogatija za dečaka koji je na rođenju dobio najviše ocene. Nadica je gostujući u emisiji Pretres govorila o terminu porođaja i majčinstvu, što je ujedno bilo i njeno poslednje gostovanje u medijima pre nego što je donela sina na svet. Majčinstvo te promenilo? Definitivno. Ti i Damir ste bogati za čerku Melinu. Tako je. Koja je napunila pre neki dan 8 meseci. Tako je. I danas nosiš dečaka. Tako je. U 6. mesecu si trudnoće. Da. Tako da je to zaista jedno divno, predivno. Kad je termin? Termin je, nećeš verovati, 2 dana pre termina kada se Melina rodila. Melina se rodila 28. oktobra, a moj termin za dečaka je 26. oktobra. Eto, kako će se zove dečak? Pa ne znamo još uvek. A otprilike? Ne znamo još uvek. Pa imamo tu par imena lepih stvarno, ali ne znam, ne bih da otkrijem sada nešto u što nisam sigurna. Tako da... Biće prelepo ime kao što je Melina, tako da... Dečak je očigledno malo poranio, ali je rođen u istom mesecu kao i njegova sestra. Nadica i njen suprug odabrali su za svog naslednika ime Amel, pokazujući još jednom da veliku pažnju obraćaju na to da im deca imaju imena sa velikom simbolikom. Pošto Amel ima poreklo iz arapskog jezika i znači želja, nada, cilj, ali i rad, aktivnost i delo.